gde god da se pojavi. Zato sam sigurna da ćete uživati u narednih nekoliko minuta u našem razgovoru. Na moje veliko zadovoljstvo, Sandra Afrika, današnji gost Estradnih vesti. Dobro mi došla. Bolje te našla. Imamo stvarno lep povod za tvoje gostovanje. Pre nekoliko dana novi spot, nova pesma koja nosi naziv Pozovi ga ti. Da, ko će, ja ili ti? Ja koliko sam videla, sve jedno je koga zove, on će doći svakako. Da, pa, znaš kako, na kraju u pesmi on ostaje sam, tako da nikoga neće pozvati. Jedna ženska onako pesma, zaista divna, nešto drugačije, neočekivano od mene. Goca me je pozvala, ja sam se rado odazvala, poslušala pesmu i odmah mi se svidela. Znači, na prvo slušanje, odmah sam i otpevala, odmah smo se dogovorile, saradnja je bila fenomenalna sa Gocom, tako da privatno se nismo znale i mogu reći da je zaista ova žena... Zmaj. Ma, nemam. Saša Milošević Mare i Željko Vasić u tandemu. Da, eto, kažem opet, nova ekipa skroz. Sa njima sam sad prvi put sarađivala i zaista mi se sviđaju. Ekipa je zaista bila sjajna i bilo je super sa njima raditi. Pesma je jedna, opet kažem, prelepa. Nešto što nije u mom fazonu, više onako vuče ka Gocinom, ali zato spot vuče ka mom fazonu. I tako to je ta kombinacija. Da, dobitno. Tako da ta kombinacija je ispala na kraju zaista super. I to je to, onako pregleda. Prezadovoljni smo koliko ima, tako da za ovo kratko vreme, ja sam bila u Trogiru, pevala sam pesmu i nisam mogla da verujem da je već znaju, prošlo je bilo samo bukvalno 3 dana, 4, i ja nisam mogla da verujem da one devojke znaju već pesmu, tako da sam zaista bila pozitivna u duši. Priliku da stalno izbacuješ nove singlove, kao što sam to već ispomenula, očekujemo od tebe u skoroj budućnosti još jednu solo pesmu, pa do tada nastupaš, vredno radiš, evo gde si u narednom periodu? U narednom periodu ima svega, ima i švedske, ima i nemačke, ima i švajcarske, ima kod vas na reklami pa mogu da pogledaju tačnije koji su datumi i koji su gradovi u pitanju. Ja ne mogu sve da popamtim, zaista ne mogu gde sam kad, tako da kod vas mogu da pogledaju pa šta im je blizu. Da svađu. Pa da, naravno. I da se dobro provedu. Da. Žena koja postiže sve i da ovako lepo izgleda i da ne skida osmeh sa lica i da snima nove pesme i da oduševljava publiku širom regiona, širom dijaspore, nastavi samo tako pa da nam ponovo dođeš sa nekim novitetima. Hoću, može. Hvala ti na gostovanju. Hvala vam. Gde god da se pojavi, zato sam sigurna da ćete uživati u narednih nekoliko minuta u našem razgovoru. Na moje veliko zadovoljstvo, Sandra Afrika, današnji gost Estradnih vesti. Dobro mi došla. Bolje te našla. Imamo stvarno lep povod za tvoje gostovanje. Pre nekoliko dana novi spot, nova pesma koja nosi naziv... Raditi. Pesma je jedna, opet kažem, prelepa. Nešto što nije u mom fazonu, više onako vuče ka Gocinom, ali zato spot vuče ka mom fazonu. To je ta kombinacija. Da, tako da ta kombinacija je ispala na kraju zaista super. I to je to, onako pregleda. Prezadovoljni smo koliko ima, tako da za ovo kratko vreme, ja sam bila u Trogiru, pevala sam pesmu i nisam mogla da verujem da je već znaju, prošlo je bilo samo bukvalno 3 dana, 4, i ja nisam mogla da verujem da one devojke znaju već pesmu, tako da sam zaista bila pozitivna u duši. Priliku da stalno izbacuješ nove singlove, kao što sam to već ispomenula, očekujemo od tebe u skoroj budućnosti još jednu solo pesmu, pa do tada nastupaš, vredno radiš, evo gde si u narednom periodu? U narednom periodu ima svega, ima i švedske, ima i nemačke, ima i švajcarske, ima kod vas na reklami pa mogu da pogledaju. Pozovi ga ti. Da, ko će, ja ili ti? Ja koliko sam videla, sve jedno je koga zove, on će doći svakako. Da, pa znaš kako, na kraju u pesmi on ostaje sam, tako da nikoga neće pozvati. Jedna ženska onako pesma, zaista divna, nešto drugačije, neočekivano od mene. Goca me je pozvala, ja sam se rado odazvala, poslušala pesmu i odmah mi se svidela. Znači, na prvo slušanje, odmah sam i otpevala, odmah smo se dogovorile, saradnja je bila fenomenalna sa Gocom, tako da privatno se nismo znale i mogu reći da je zaista ova žena
Zmaj. Ma, nemam. Saša Milošević Mare i Željko Vasić u tandemu. Da. Eto, kažem opet, nova ekipa skroz. Sa njima sam sad prvi put sarađivala i zaista mi se sviđaju. Ekipa je zaista bila sjajna i bilo je super sa njima.